ziua, mă! Ovde ja sam gazda. I neće mnogo ja na njegovna, jasno? Ako neko neke da se banja, neka kaže. Ima tako! Potuš! Sapuno, vratki ti rodili me. Ako na nekoj mu padne, se znaje. Bravo, Miki. Pazi na ovu! A? Rad trbuha! Ti si bole zmije, sam čul za tebe. Kvalitet što se sluša, ti si Lale. A, slušam i pederi ti se lepene. Neprijateljska propaganda. Pazi, pazi. Ti dobro da si ih izrivaš, si te fleki. Sve je na lajme, sve. Srce moje, mio, mio, Sola dnjaška ne znaš da svivaš, no... Reći nešto? Ne. I boje. Sakaš da slušneš kako rikam, a? Ajde, rik nam živki, maj. Dobro, ako ti je počep, riki. A misliš ne mi je počep? Ne mislim ništo. A mi ne si tu kad ti da misliš. Ima da slušaš. Ko je posilen? Ne li taka? Ki? Tak, gazda.